Videli ste i sami kako su prošle Ana i Ivana u šopingu. Nažalost, nije im ostalo ništa parica sa strane da kupe sebi šta im treba, već su za 50.000 dinara uspele kupe kombinaciju, ali samim tim i da ispune zadatak odlaska na crveni tepih, na primjer na tu dodelu Oscara. Ivana, Jelena, izvolite nazad u studio. Stvarno ste glamurozne, potpuno drugačije, a opet unikatne na sopstveni način. Lepo Hvala. Izgledate. Pa, imamo mrtvu trku. Ja smatram da je dobro odvojiti veći budžet za dobre komade garderobe i za jednu odevnu kombinaciju koju kasnije možeš da kombinuješ i sa nekim drugim stvarima tipa sandale i tašno. Međutim, da li je zbog malog izbora butika u kojim ima nešto dobro, vi ste se opredelili za poprilično kičaste kombinacije obe. Da, sada komentarišemo samo Jelenu, je li tako? Da. Ta šampanj varijanta zlatasta je uvek adekvatna. Mislim da tvom stopalu te sandale ne odgovaraju, iako se uz kombinaciju slažu. I naprosto nekako, iako si ti vitka i visoka devojka, nije da si izvukla maksimum iz te kombinacije. Slažem se s vama, da. Da. Ne stoji ti dobro u donjem delu tela. Tašnica je slatka, slaže se u sve to, zlatna tašnica uvek dobro dođe. Taj šal od tog satena koji je pomalo sintetički ne deluje dovoljno skupo i nije dovoljno dobar. Sve u svemu nisam zadovoljna ni jednom ni drugom kombinacijom do kraja. Sad konkretno gledajući Jelenin izbor, taj izbor, to što je i Snežana reče, tog šampanj, tog nude ili kako god da se to zvalo, je sam po sebi jedan dosta plemenit izbor u koloritu i dosta dobar za razne prilike, pogotovo dobar za tvoju staturu i siluetu, jer na pravi način može da to kao predstavi kao luksuzno i ekskluzivno. Naravno da bi bilo jako dobro da si našla nekakve druge cipele, čak u boji i haljine bi bilo lepo da jesu, da budu potpuno sve to negde svedeno. Voleo bih da, na primjer, ta ešarpa koja verovatno ide uz tu haljinu, to su ti dali kupka da si kupila haljinu. Ja bih bio srećniji da je ta ešarpa, na primjer, ne znam, ili muslinska, ili kašmirska, ili da ima neki mali kontrast, jer previše je to sve sada nekako jedno s drugim uklopljeno, ali što se, ajde da kažem, kolorita tiče i uopšte te forme, to je okej. Ja bih voleo da je to moglo bolje. Da, problem je što je tema bila crveni tepih i one su morale da uzmu nešto glamurozno, a Pa dobro, ali to je isto, da kad govorimo o crvenom tepihu, ova Tilda Swinton je ove godine, bog zna koliko bila pohvaljena na crvenom tepihu, da se pojavila u muškoj beloj košulji i donjem delu koji je glamurozan. To je sad jedan drugi deo priče. Ja znam da bi ti izabrala neku drugu haljinu da si mogla, stvarno nisi imala veliki tač. Ali nekako meni se dopada ta boja, lepo ide uz tvoj ten, uz kosu. Sad ne znam kako planiraš, da li planiraš da pokupiš kosu, da napraviš neku... Ja sam rekla u prilogu da bi uz ovu haljinu i celu ovu toaletu nosila podignutu kosu. Da. Međutim, to sad nisam uspela da sve realizujem. Nisi uspela daš svoj maksimum, stvarno si lepa, zgodna devojka. Ja znam da ti ovu haljinu ne bi izabrala da si mogla, ali eto, okej, meni se to dopada. Meni se to dopada, može bolje, ali mi se dopada. Mislim da je ovde pouka da nije zlato sve što sija. Da. Pa tako i ako uđete u butik u kome sve sija, ne mora da znači da ćete tu baš naći dobitnu kombinaciju. Tim pre što moram reći da su vas malo odrale za te haljine, što se cene tiče, da se popularno izrazi. Meni je žao što nisu uspela da kupe za preostale. Mislim da u centru Beograda postoji nekoliko butika gde iste takve haljine možete da kupite za 12, 13, neke i za 8.000 i tako. U kome nisu isključivo glamurozne stvari izložene. Ivana bolje izgleda uživo ova kombinacija. Tamo kad si izabrala u radnji, ja sam se zgranula, jer inače si nam pokazala jako dobar stil u svom odevanju, jako si malo grešila. Mislim da što se te haljine tiče, problem je malo što ti nekako uvećava obim grudi, ali evo sad kad je gledamo uživo, nije tako loša kao tamo. Svakako da taj štras tu
ne znam, pojeftinjuje je. Više bih voljela da je bez njega. Tašnica i sandale su mi sasvim okej i lepo ti stoje. Sve u svemu, haljina ti uživo bolje stoji nego tamo, ali mi je ta uopšte tvoja šatirana kosa problematična. Generalno je šatirana kosa problematična jer uvek izgleda masna. I kad nije, zbog toga što još naročito na tankoj kosi, koja je svilenkasta po kvalitetu, uvek nekako izgleda slepljena i masna i nekako uz tu crvenu haljinu, plava, plavičasta kosa mi jako loše ide. Znači da menjamo boju kose. Vidim da se snađeš nekako, stvarno ne znam šta ćeš. Haljinu nikako. Haljinu ne menjamo. Mislim, ne znam, na prvi pogled izgledalo mi je jako jeftino. Izgledalo mi je, evo, moj komentar je bio da se više ni pevačice u našoj zemlji tako ne oblače kad sam vas videla. Pa mi je na prvi pogled Jelenina kombinacija izgledala bolje zato što je otmenija ta boja, ta crvena vučena jeftino na kič, na ono, na prosto. Crvena na radost. A vuče i na radost, ali... Međutim, sad kad ove haljine pogledam, skuplje mi izgleda ipak tvoja. Budi ti još malo ovde da živi duže gleda. I bolje ti stoji. Hvala. Da čudo bude veće, bolje ti stoji nego što Jeleni stoji njena. Jeleni bih preporučila da podhitno krene na vežbe, jer ako ne počneš da vežbaš, za 5 godina ćeš da atrofiraš načisto. Priroda te podarila lepim licem, lepom figurom i visinom, ali ti moraš te noge da oblikuješ, da napraviš na njima mišiće, u protivnom nećeš dobro proći. Mislim da je ta haljina što se tvog stila tiče pogrešna. Drugo, ne znam šta te je tačno nateralo da kupiš minđuše koje samo što se nisu vezale za taj štras u dekolteu. Znači, to je kao nepotrebno. Imaš već taj, ako je to drago da imaš dekora, ne znam, onda stvarno nema potrebe da kupuješ minđuše, bez obzira što si ti po svaku cenu želela da postaneš pekabeta onim dvema gospođama, odnosno prijatelj kućnog budžeta. Što se tiče ovog cipela, te cipele su mi simpatične. Te cipele, na primer, vidim da bi ti znala da ih izneseš u nekoj svojoj kombinaciji i to bih rekao da bi ti možda kupila. Diskutabilne su, ali su bliske stilu koji bi ti iznela. Ok, taj klač ili ta pismo torba ili da nas ne bi kritikovali kako ne znamo srpski, je ok, ti možeš nju da koristiš u nekim drugim prilikama, ali ja za haljinu ja nemam lepih reči, zato što mislim da ti je na svaki način siluetu nekako napravila nedovoljno atraktivnom, a danas je, mislim, ta vrsta atrakcije ne one najbazičnije. Ovde ja imam prvu i osnovnu atrakciju, to što ti sve to sijaš i mislim, možda ću biti jako grub, ali meni je taj, kad sam vidio tu haljinu, meni je samo falio lavi bič, pa sad kao krotitelj lavova. Ne znam zašto to, stvarno ne znam, ne mogu sebi da objasnim zašto si to izabrala. Uopšte ne idu za onaj stil tvoj koji smo mi videli. Možda je to trenutak koji je isto tako razumljiv, da želiš da imaš takav jedan, kao da eto si ispunila sebi želju, ali ispunjavajući tu želju si malo, kako bih rekao, skrenula s puta onoga što si nam pokazala u stilu. Tako da, ajde da zaključimo. Cipele, da, diskutabilne, uklopljive sa stvarima. Haljina, mislim da bi trebala da bude mnogo svedenija. Ako imaš generalno detalja na haljini, nemoj kititi dalje i u detaljima koji se tiču bilo kog aksesuara koji nosiš. Tako da, eto, kao, ukupno nisi dobila prelaznu ocenu. Mislim samo, zaključili smo kroz emisije, da svaka od devojaka odgovara na zadatu temu nekako na prvu loptu i odgovara na ono što je očekivano, a uz ispriku nama u žiriju, da je to bila želja da to bude nekako by the book, opet rečeno srpski, ili po nekim pravilima koje su videle na televiziji, koje su usvojile gledajući neke časopise. Moda, ja želim samo to da vam prosto kažem, je stvar s kojom trebate da se igrate. Ne treba robovati nekim kao stereotipima, jer ako se robuje njima, onda ste prosto primorani da kupite možda i nešto što u suštini vi niste, a da ste se poigrale, na primer, time da nas iznenadite na način da primenite stvari koje nisu red carpet u kontekstu red carpeta, ta koja je to uradila bi dobila bez ikakve ove priče, što bi radovalo i režiju, kako se zove, nagradu. Imali bi dve shopping količe. Imali bi dve shopping količe. Pa biste vas podelile nagradu, šta? Eto, rekao. I da nije bila tema crveni tebi, mene samo zanima, da li se tebi haljina stvarno
sviđa. Da, haljina mi se... Da, ja to vidim i ne mogu da budem gruba i ne znam šta ti kažem. Minđuše mi se ne sviđaju i minđuše ne bi nosila. Ja većam koliko s tebi ta haljina dopada. Pa... Iskreno, meni se ne dopada, ali tebi lepo stoji. Jednostavno znaš da je nosiš. Jedino što treba to je da skineš te minđuše. A haljina kao haljina je okej. To kažem samo iz razloga jer vidim koliko ti se dopada. Hvala. A dok žiri bude glasao, devojke telefone u ruke, pošaljite SMS sa prijavom na 064 015 0080 ili mail na shoppingholičarke@pink.co.rs. Neizvesno je ko će pobediti. Jelena je jako dobra konkurencija i neka pobedi bolje. Svi su bili, da kažem, podnošljivi. Malo je Snežana Dakić bila oštrija. Što se tiče komentara oko fizičkog izgleda, njoj je uvek ideal lepote devojka koja će izgledati kao čiviluk, ne sa nekim oblinama. To mi se nije dopalo, ali teraću po svome. Povredilo me je to što kad mi je Snežana rekla da mi kosa izgleda masno, ja to sebi u životu ne bi dozvolila i nikad tako ne bi izašla iz kuće. Pogodio me je komentar Snežane Dakić kada mi je rekla da ću za 5 godina atrofirati i da ću se otromboljiti. Smatram da ću za 5 godina izgledati još bolje nego što sam sada i moja mladost i lepota dozvoljava i 5 kilograma viška, tako da je to sitnica za mene. Što se tiče Katarine, ona je bila stvarno blaga i prijatna i oduševila me. Igor je veoma simpatičan čovek, vidi se da je stručan u svom poslu i cijenim njegove savete. Njihove komentare, kritike, ono što mogu i što mogu sebi da priuštim ću uvažiti, a ono što ne mogu, Bože moj, idemo dalje. Žiri je glasao, a sada vidimo za koga, ko će biti večerašnja šopiholičarka. Hvala. Devojke, možete da priđete, da stanete pored mene, a da ne vidite. Ja uvek kažem da ne vidite, svi vire. Pretpostavljam da ste jako uzbuđene, jer bih ja, da sam na vašem mjestu izuzetno bila. Znam koliko vam je šoping bitan, znam koliko uživate u njemu, znam da ste se trudile da ispunite večerašnji zadatak i takođe znam ko je pobednica. A pobjednica večerašnje emisije Šopingholičarke je naša prava Šopingholičarka je... Ivana. Ivana, čestitam ti. Hvala. Osim toga što si dobila titulu Šopingholičarke, dobijaš i 50.000 dinara kao glavnu novčanu nagradu. I naravno, zadržavate te kombinacije. Čestitam obema, hvala ti na učešću. Ja bih inače rekla, zadržavati sve krpice koje ste kupile, ali s obzirom da ste potrošile sve novce na ovu kombinaciju, nadam se ćete dobro iznuti na novogodišnji večeri. Da, potrudit će pa se. Da. Žiri, hvala vam puno na savjetima. Katarina, hvala ti što si bila nas gosti. Nadam se da si i ti uživala. Yes. Dobro. Ovo malo na kraju je bilo teško. Pa mučno. Pa mučno, da. Jako mučno. Dobro, jaka su konkurencija bila jedna drugoj, a i vama je bio verovatno težak zadatak da odaberete jednu. Odabrali ste Ivanu, tako da hvala vam još jednom. A vi, dragi moji i dragi moje, ostanite uz televiziju Pink. Sljedeće nedelje vidimo se na istom mestu u isto vreme. Prijatno i doviđenje. Budite šopiholičarke. Ha ha ha.